koji ovo Matrix, braje, zbancijem, braje. Kad nema ljubavi, postoji samo tela i neka strast koja je prolazna. Svi oni koji imaše, na kraju nemaše, jer za grob se spremaše. A ne možeš odneti ništa gore. Tako da, suština je da čovjek treba da živi kao da je to posljednji dan. I da ne bude u krevetu sam. Da bude sa ženom, pa makar i ne vodi li ljubav. A što mora svaki dan da se vodi ljubav? Svaki drugi, treći. Razumeš? Što mora? Treba čovjek da bude čovjek, a ne po delu, nego po karakteru. A svi kao nemaju šta da jedu, a kola pokvaćiš. E to baš, baš su, ono, baš su loši. Beda, brate. Šta ćeš? Lupsi.